Još uvek ciklonizacija sprovodi ceo onaj set mera i tako će biti dok krizni štab i gradska uprava verovatno po preporuci struke ne odluči da bude drugačije. A to znači da se svakodnevno radi dezinfekcija svih autobusa gradskog prevoza, da se redovno dezinfikuju sva vozila hitne pomoći, da se rade javni objekti tamo gde se okuplja veći broj ljudi, gerontološki centri, policijske stanice, znači svi oni objekti od važnosti za funkcionisanje grada na kojim se okuplja veći broj ljudi.